skloniću se ja pre nego što oni dođu u poziciju da mi se približe uopšte. Kada će to biti, da li odmah posle parlamentarnih izbora ili neki mesec kasnije, ili će to biti samo sa stranačke funkcije, a na drugi način dobit ćete obrazloženje od stranke koje pripadam, i to u najskorijem mogućem periodu, jer ćemo uskoro zakazati skupštinu stranke, kao što znate.